Blagosiljaću Gospoda u svako doba, stalno ga hvaliti svojim ustima. Duša će mi se hvaliti Gospodom, čuće to krotki i obradovati se. Veličajte sa mnom Gospoda, zajedno uzvisujmo ime njegovo. Tražio sam Gospoda i on me uslišio, izbavio me od svih mojih strahova. Koji u njega gledaju ozareni su, lice im nikad ne obliva stid. Evo siromah zavapi i Gospod ga usliši i spase iz svih nevolja. Anđeo Gospodnji diže tabor oko onih koji se Gospoda boje i izbavlja ih. Okusite